Biljana Krstić i njen sastav Bistrik, kao i mlada etno pjevačica iz Crne Gore, Branka Zečević, nastupit će večeras za pravoslavnu novu godinu u Banja Luci. Kao gosti nastupit će mladi talentovani pjevači Pavlina Radovanović sa Kosova i Metohije i Danilo Milosavljević iz Banja Luke. Jedan od najvoljenijih ženskih etno vokala sa područja Balkana, Biljana Krstić, kao što sam već rekla, gošće jutarnjeg programa. Dobro jutro i dobro nam došli. Bolje vas našla, hvala. Vi ste neko koji je u Banja Luci svoj na svome. Imali ste toliko koncerata u gradu na Vrbasu i svaki od njih bio je poseban na svoj način. Kakva su vaše očekivanja od ovog večerašnjeg? S obzirom da se Banja Luka i ja družimo, u stvari publika iz Banja Luki, ja družimo godinama, sigurno 20 godina, i Banja Luka jeste jedan od prvih gradova koji je prihvatio Bistrik, prigrlio, što ja volim da kažem. Sigurno sam da će biti divno veče. Mi smo pripremili neke naše najveće hitove, da kažem, i zaista pesme pretežno iz Srbije. I nadam se, u stvari, da ćemo svi lepo da se provedemo. Ljudi znaju te naše pesme, pevaćemo zajedno, a ja volim kad zapeva publika sa mnom, a Banja Lučani odlično pevaju. Svaki put su to pokazali, tako da se nadam da ćemo i večera svi zajedno da pevamo i da proslavimo novu godinu. Pomenula sam večeras da će vaši gosti biti mladi, talentovani pjevači iz Crne Gore, sa Kosova i Metohije i iz Banja Luke. Koliko vas raduje činjenica da postoje mladi ljudi koji žele da se bave upravo ovakvom vrstom muzike? Pa znate šta, nema ništa lepše od toga. Na mladima i jeste da prenose dalje ono što mi stariji kao prenosimo. Ja to kažem jer već imam jedno divno i veliko iskustvo. 10 godina radim sa mladim pevačima u Beogradu, u Kolarcu. Pevači dolaze iz cele Srbije i to je zaista jedno posebno zadovoljstvo kada vidite tu neku njihovu ogromnu ljubav i poštovanje prema tradicionalnoj pesmi. I to vam u stvari govori da zaista u mnoštvu svega ovog što se nudi, dakle šarena je ponuda, neko ipak voli tradicionalnu pesmu i želi da je nauči. A šta ćete bolje od toga? Ako učite od učitelja, onda to ide dalje. Oni nauči, jednog dana oni će biti ti koji će da prenose svoje znanje. I upravo sam htjela to da vas pitam za vaš pedagoški rad. Šta kažete tim mladim ljudima koji dođu prvi put kod vas i kažu da žele da se bavi tradicionalnom muzikom? Pa, obično mi kažem ono što je meni i moj profesor, etnomuzikolog Dragoslav Dević, na prvom času muzičkog folklora rekao. Kaže, deco, tradiciju možete da volite ili ne, ali morate da je poštujete. Ona je deo našeg nacionalnog bića i naše kulture. A ja samo još tu dodam da se sa tradicijom živi, bez nje nam se gubi svaki trag i da bi bilo divno da nastavimo priču koju su započeli nekada davno naši preci. I naravno da su nam poslali te divne pesme da čuvamo. I njima se uglavnom dopadaju te priče i negde su jako ponosni što imaju priliku da nauče te pesme i mogu reći da su to zaista briljantni glasovi. Uostalom, evo kao što će biti i večeras, to su mladi, sveži, razigrani glasovi i divno je, mislim, što oni pevaju u tradicionalne pesme i trebalo bi u stvari da ih je što više. Ali bi trebalo malo i mediji da porade na tome, malo i zemlja, jel tako, to je i posao i države i kulturnih institucija. I treba im dati priliku. A evo, večeras je svakako ta prilika da pokažu šta je to što oni odlično rade. Tako je. Koliko je za jedan narod važno pokazati tradiciju, važno pokazati etnomuzikološko nasljeđe čitavom svijetu? Pa veoma je važno, znate šta, mnogi narodi su već to uradili. Ja stalno uzimam za primjer Bugarsku, kako su tradicionalne pesme jako lepo stilizovali i preveli u jednu novu umetnost. Vi znate šta znači kada se izgovori misterija bugarskih glasova ili angelite. Oni su zaista u tom smislu horskog izvođaštva u samom svetskom vrhu. Ja bih voljela isto to da se desi sa našom muzikom. Imamo toliko kompozitora divnih koji bi mogli te naše tradicionalne pesme lepo da upakuju i da približe današnjem vremenu. Jako je važno da se približi današnjem ukusu. U stvari da mi izgradimo taj ukus. A naravno da je jako važno da se pokaže sve ono što je karakteristika ovog prostora našeg,
Mi imamo toliko divnih pesama koje su, i ne radi se samo o prelepim melodijama, tekstovima i ritmovima, sve to u kompletu da je jedan zaista poseban pečat ovog prostora. Kažu da je pesma živ organizam, ja se slažem, ona se razvija, raste, umire, ali nju možemo da probudimo, možemo da joj oživimo i da joj damo jedan novi život. E pa to bi trebalo stalno da radimo i trebalo bi stalno nešto novo da istražujemo, da se ne vrtimo stalno oko nekih 20 pesama koje se pevaju. Imamo zaista bogato nasleđe tradicionalno i trebalo bi u stvari malo više da se pozabavimo, da pronađemo još te stare pesme, da očistimo prašinu, da stavimo novi ram i da napravimo nove slike. Pomenuli ste malo čas ulogu medija i ulogu države. Koliko se kod nas štiti i promoviše kulturna baština, naša tradicija? Moje iskustvo u vreme kada sam ja počinjala, uglavnom vrlo malo se vodilo računa o tome. Danas čak stičem utisak nešto da se i menja. Mislim, tu i tamo se nešto podrži. Ali svaki uspeh je isključivo individualan uspeh. Ali ima ljudi koji to žele da učestvuju u tom i da pomognu. Naravno, pa evo u ostalom, evo, vi ste primjer. I ne samo tradicionalnu muziku Srbije, već čak i tradicionalnu muziku i Balkana takođe, gde mi ipak pripadamo, promovišete i na jedan zaista divan način. I mnogo je važno u stvari da svi mi imamo tu podršku, da možemo negde da pevamo te pesme. Vremena su se promenila, neka nova muzička matrica je zauzela prostore i bio bi red da se malo oslobodi taj neki prostor da ima i zaista tradicionalna muzika mesto koje inače i pripada. Bistrik, i vi već 20 i kusur godina uspješno tražite, nalazite svoj prostor zapravo u toj raznovrsnosti muzičkih žanrova kojima smo svi svjedoci. Evo, nažalost, godina korone 2021. je bila godina vašeg velikog jubileja, 2 decenije rada, pa ste nešto na drugačiji način obilježili. Koliko vam je u tim danima korone nedostajao taj kontakt sa publikom? Ja moram priznati da nisam uopšte mogla da verujem da se to dešava. Svet se zaista zaglavio. I odjednom se sve preselilo u stvari na internet. Odjednom smo jedino mogli tako da komuniciramo i da gledamo čak i koncerte iz soba nekih i nekih tih malih prostora. Naravno da je to bilo strašno saznanje, ali možda je to bila i nekakva, ajde sada da ne kažem, opomena, ali prosto mislim neki znak da bi trebalo u životu malo da zastanemo, da razmislimo. Mnogo je svet pojurio negde na napred. Naravno, nemam ništa protiv toga da se ide napred, ali to je bilo vreme kada smo mogli zaista da slegnemo razne neke, da nam se slegnu u stvari utisci, da malo preispitamo sebe i ljude oko sebe i da vidimo koliko je važno da u stvari negde prigrlimo svi jedni druge, da se ne udaljavamo, jer to vreme nas je malo i udaljilo. U stvari, nestalo je druženja, nestalo je javnih tih nastupa i tako dalje. Sve je to nešto na što smo mi navikli, što je potpuno normalno. Hvala Bogu, sve se vratilo i ne povratilo se to vreme. Nadam se da se nikada više neće vratiti vreme korone. I ja se nadam. Vi ste sa Bistrikom proputovali čitav svijet. Promovisali ste našu izvornu muziku. Nezahvalno je tražiti da izdvojite jedan koncert, jednu zemlju, jedan grad. Ali koje je to podneblje gdje ste imali najbolji prijem, najtopliji prijem? Osim Banja Luke. Da. Pa ajde, možda bih mogla čak da kažem negdje u inostranstvu. Da ne bude da promovišemo samo ovaj prostor. Meni je najlepše, zaista i najinteresantnije bilo u Brazilu, u stvari baš u Salvadoru, u gradu, muzičkom centru Salvadora, gde smo jedini bili izvođači sa ovog dela kontinenta, dakle iz ovog dela Evrope. Divno je to bilo što su ljudi prepoznali, ali na svu sreću, naravno, tu su sedeli ljudi stručnjaci, tu su bili etnomuzikolozi, koji su prepoznali lepotu koju mi ipak donosimo sa ovih prostora. Tako da smo tamo bili izvođači među 25 nekih zemalja,
pretežno su to bile zemlje iz Južne Amerike, Afrike i eto, samo jedna pevačica iz Portugalije, Kristina Branko i ja, sa starog kontinenta. I najljepši kompliment koji smo mogli da dobijemo, smo dobili i ja to ljubomorno čuvam. U stvari, ne čuvam ljubomorno, nego želim uvek da kažem. Na preskonferenciji su rekli, pa evo ovako, kao da kažemo kako su došle dve pevačice sa starog kontinenta, dok muzika, ne znam, Brazila, udara u noge, znači sve je u pokretu, muzika Bilje Krstić i Bistrika udara, pa su pokazali u srce. Tako da mi je drago da smo dotakli njihova srca i mislim, to je zaista jedan od prvih koncerata koje smo održali baš u inostranstvu, a bio je tako veliki značajan jer je to bio najveći svetski sajam umetnosti u svetu koji je održan tamo. Tako da, mislim, još na samom početku karijere, kada vam se tako otvore neke stvari, samo možete da se zahvalite i da kažete odlično, idemo dalje. Iza sebe imate brojne nagrade i priznanja. Neću vas pitati da izvojite ono koja vam je najdraža, ali ću vas pitati koliko vam je to motivacija da radite još veće i bolje stvari kako biste promovisali našu izvornu muziku. Znate šta, u tom slučaju neću biti skromna. Moram reći da to meni jeste podstrek i to je nešto što mi daje negde snagu i volju da radim dalje, jer su to ipak negde prepoznali. Nije sve uzelo do ovo što se radi i naravno da je to nešto što me pokreće. Volim kada dobijem nagradu, volim kada me neko podrži i to mi puno znači u radu dalje. Naravno, to je ono što nas tera napred. Moram da vas pitam i za pjesmu Sedam sati udara i moram da vas pitam i za film koji govori o radu Bistrika Sedam sati udara, evo 20 godina, ili tako prošlo je od Zone Zamfirove i ta pjesma i dalje živi. Koliki je to izazov za vas bilo uraditi namjensku muziku za film koja je eto toliko dugo traje? Da, pa ja ću vam reći, to je prvi film gde smo mi radili muziku za film i toliko je veliki uspeh postigao, znači da smo potpuno pogodili i temu, što je jako bilo važno. Ali znate šta, sve su se nekako kockice sklopile tu. Radili smo sa sjajnom ekipom, Šotre je baš bio dosta otvoren za saradnju, dozvolio je apsolutnu slobodu, imao je poverenje u to što radimo i meni je zaista bilo veliko zadovoljstvo što sam sa Bistrikom negde pomogla da taj film zbilja bude onako u celini i najgledaniji film svih vremena i da su te pesme zaživele u narodu i mi smo to naravno stilizovali, obradili, prilagodili filmu i evo i dan danas se te pesme svuda pevaju i to je dokaz da je nešto zaista dobro urađeno. Miki Stanojević i ja iz moje grupe dosta radimo sada na filmskoj muzici. Dobili smo i nagradu za Branio sam mladu Bosnu, film Srđana Koljevića. I to je jedno od najvećih priznanja, Grand Prix Sofesta. Radili smo seriju Crna svadba sad prošle godine i tu smo dobili dve nagrade. Dakle, nekako smo uplovili u te vode i jako se lepo tu osjećamo. To je malo drugačiji rad u odnosu na ono kada se radi baš album za Bistrik. Ovde nekako imate više šansi da pogrešite, ali da ispravite. Čini mi se, nema ispravki u pevanju na albumima Bistrika, a ovde nekako imam prostora više i da se razmašem, mogu da pevam i na neutralni slog. Dakle, moj glas može da služi kao instrument, u stvari da bude deo orkestra. I to me puno raduje, daje mi punu slobodu, tako da mislim, to mene, ja jako recimo volim Enja kako radi ili ja Djemus, jako volim zato što mojim glasom mogu da bojim razne te neke slike i to je mnogo lepo, baš mi čini, pričinjava veliko zadovoljstvo. Evo na kraju ovog razgovora, ono standardno novinarsko pitanje, šta je ono na čemu Bilja Krstić i Bistrik rade ovih dana, osim filmske muzike koju ste pomenuli? Da, evo mi konačno objavljujemo i novi album koji sam ja najavila da ćemo objaviti još prošle godine, ali iz raznih, mislim imali smo i promociju, u stvari jubilej ovaj 20 godina, prosto nije moglo sve da se stigne u jednoj godini i onda smo ovo pomerili sada za sledeću godinu.
Tako da, evo, album je gotov, iz Beča su nam stigli snimci, urađeni postprodukcije, mastering, sve. Tako da, album će se zvati Biljur, što znači gorski kristal. U stvari, to je više oznaka za nekakav sjaj i čistotu neku. Tako da mi je mnogo drago da smo na tom albumu u stvari stavili pesme. Ja ću vam reći, večera ćemo pevati jednu od njih. Kombinovali smo poznate i one manje poznate pesme. S obzirom da sam iz Niša, Nišlika, stalno su me moje Nišlije pitali, dobro, Biljo, sve pesme pevaš, nikada nijednu pesmu iz Niša. I onda sam rešila, ipak najpoznatiju pesmu Niška banja da obradimo i obradili smo je, zaista, čućete večeras, publika obično na to reaguje fantastično. Neki Banja Lučani su imali prilike da pevaju sa nama pre par meseci i nadam se da će im se dopasti večeras isto da zapevaju sa nama Niška banja, ali na albumu se nalazi i pesma Šanko si Bonka Zalibi iz Zaječara, iz okoline Zaječara, jedna veoma stara i zanimljiva pesma. Tako, imamo nekih vrlo zanimljivih pesama. Recimo, prvi put sam pevala pesmu koju sam još kao dete pevala, Kale Šanđu, ali samo uz klavir. I to je minimalan broj instrumenta i to je toliko lepo ispalo, onako toplo, na način na koji ja inače volim da pevam. Dakle, neću vam otkriti sve, naravno ima tu dosta i nepoznatih pesama. Imamo i divnu pesmu sa Kosova, koju prvi put sam u stvari čula prošle godine i odmah sam je snimala, poželela sam da je snimim. Tako da sve Bolna ljuba, bolna leži, prelepa je pesma. Tako da smo napravili taj naš album, to je naš šesti studijski album i time ćemo se baviti sad cele ove godine. Imamo dosta poziva, s obzirom da će izaći novi album, tako da ćemo ići na festivale. A radujem se puno festivalu u Skoplju u maju, zato što ćemo tada u Filharmoniji izvesti sa gudačima, to je 22 gudača, izvešćemo program Bistrika i ceo Bistrik. Tako biće to impozantno, onako veliki zvuk i zanimljivo. Radujemo se vašem novom albumu. Ja vam želim večeras da ne pada kiša, da uživate u dobroj energiji sa Banja Lučanima. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama puno i ja pozivam isto sve moje drage Banja Lučane da dođe, da pevamo zajedno i da proslavimo Srpsku novu godinu. Tako je. Hvala vam.